Pa, koleno ide sve ka boljem. Ja se nadam da će u januaru, kako i doktori kažu, da ja počnem u fulu da budem, a u decembru negde da počinjem ono malo s treninzima, da stajem na go i da počnem da radim sa Mikijem Radosavljevićem, koji čovjek me trenirao od malena, uz par trenera još, tako da me zna još kao klinca, da kažem tako, ja sam i dalje klinac, ali još kad sam bio mlađi, tako da ja mislim da će sve to biti okej kad se ja budem vratio na teren i da će se oporaviti konačno. Pa naravno, evo prvo da krenemo od Evrope, u Evropi što dalje da dođemo. Znači, imamo ekipu, evo sad smo dokazali tamo na kvalifikacijnim utakmicama u Norveškoj, da imamo ekipu, da se nosimo protiv norveškog Fillingena, koja je sjajna ekipa koja igra taj modern rukomet i Skandinavci, oni igraju brzo sve. Pokazali smo da možemo da ih pratimo i da možemo da se takmičimo sa evropskim ekipama, što da ne, da dođemo do polufinala ili finala nekog evropskog takmičenja. A što se tiče domaćeg šampionata, tu je Crvena zvezda, Kolubara, AEK Jugović, ja ne znam stvarno, nisam pratio toliko našu ligu, samo me zanimao Partizan, ali ja sam čuo Zvezdi, Zvezdu sam par na prijateljskim utakmicama gledao, za njih mogu da tvrdim da imamo bolji tim, ali za Kolubaru ne znam, došli su par iskusnih igrača koji su igrali po inostranstvu ceo život, sam taj golman Puljezević, koji je sjajan golman, gde je sad mogu sa svojih, ne znam, 30 i nešto godina da bira koji hoće klub u Evropi, odlučio se vratiti u zemlju i možda da modira naš rukomet, da ga predstavi malo u boljem svetlu. A što da ne, Partizan nek osvoji i duplu krunu, ja ću biti zadovoljan. Može! Se vrati centra! Došao sam iz Bolonje, ovde u Partizan, nisam imao, mislim, ja sam tražio klubove za sledeću sezonu, ali s obzirom da je ova kriza, nije bilo ponuda, tako da sam došao u Partizan. Pa ovako, ja sam juče stigao, sada je ekipa, koliko sam ja mogao da vidim, to su neki momci mladi, ja sam upoznao sve, mako ne znam, ranih kategorija, tako da ćemo da vidimo, ako za početak nije loše, dalje vidit ćemo. Pa, sigurno je Kolubara, oni su pojačile sezone, dovolj su da za dobar pojačanja. Puljezvića, Pribaka, Neđe Jovanovića, eto ta zvezda, tako da vidit ćemo. Cilje? Pa, cilje Partizana su, kao je više, kupili titul. Thank you.